Tema filma je su ljudska prava i to je bila jedna od tema konkursa. Mi smo išli na video format. U našem filmu mi smo pokazali da smo mi zapravo na kraju dana svi isti, da smo svi od krvi i mesa, da svi imamo ista prava i eto, to nam je bio cilj da zapravo negde malo ljudima pokažemo koliko je zapravo diskriminacije u današnje vreme i koliko je nerazumevanje, neprihvatanja. Koliko dugo ste radili na ovom filmu, na ovom projektu? Pa mi smo film uradili još u januaru mesecu, tako da to sad zvuči jako dugo dok sama takmičenje završila, ali morali smo, pošto su se rokovi za slanje filma pomerali jako puno, ali smo ga uradili za nekih eto 5 dana, imali smo 2 snimajuća dana u kocu i tekst smo pisali zajedno u školi i smišljali cijelu ideju. Da li je film negde još prikazan javnosti i da li će možda biti prikazan u Šidu? Pa mi smo imali ideju da premijera filma bude u Kocu, međutim nismo sigurni da li smemo to da uradimo, zato što takmičenje iako se završilo, ali sad ide taj proces oko nagrade i oko svega i ne znam da li možemo uopšte da ga objavimo na YouTube ili da bude negde prikazan, tako da će, mi se nadam da će biti prikazan publici u Šidu, ali za sada mogu da ga pogledaju na sajtu Evropskog dnevnika gde je bio i prikazan kada je bilo glasanje publike.